veliko zadovoljstvo, gošće stila doktorka Svetlana Bogdanović. I s razlogom smo ovde, jedno zaista čudo tehnike, da ne kažem čudo od lasera, se nalazi u Divi. Da sada smo mogli da rešimo problem tamnih dlaka, sada i one svetlije dame i sa ređim dlakom mogu da reše sve problem. Da čujemo Svetlana to i od vas. Da. Šta je zapravo Diva dobila, šta je ta velika novina zbog koje smo ovde? Pa do sada je Diva bila najuspešnija u eliminaciji tamnih jakih dlačica, jer imamo zaista najbolji laser Luminous One s kojim se postižu najbrži i najbolji rezultati i potpuna zaštita kože, nema nikakvih neželjenih efekata. A sad smo pratili smo tehnologiju koja je namenjena svetlim i tankim dlačicama, od koja do skoro nije bila dovoljno efikasna. Sad se pojavio novi model lasera koji zaista može da napravi trajnu epilaciju tankih i svetlijih dlačica. Jer mi smo do sada, nažalost, morali da vraćamo takve pacijente, jer nismo mogli da obećamo rezultat. Sada sa novim Neodium Jag laserom mogu sasvim tanke i sasvim svetle dlačice da se rade. Samo je druga dinamika rada, treba više tretmana sa češćim ponavljanjima, ali može da se postigne zaista, zaista jako lep efekt. Tako da je to konačno rešenje i za plave dame i za tanke dlačice, jer ima i crnih dlačica koje su tanke, pa nisu bile adekvatne za Luminous One. A sad sa Neodium Jagom možemo da radimo u svim regijama, čak i obrve, čak i ono što recimo muškarce često muči, a to su dlačice ovi na jagodicama, ušnim školjkama, to isto može da se reguliše.